Nedo, pre svega veliko hvala što se odazvao SoccerBet intervju. Zadovoljstvo imati te za sagovornika. Pitao bih te pre svega ono pitanje koje je možda najpotrebnije u današnjem vremenu, a najmanje se postavlja. Kako si? Hvala na pozivu. Jako mi je drago što sam sa tobom danas. Dobro je. Ne mogu stvarno da se žalim. Došli smo do kraja sezone. Osjećam se dobro, ekipa je dobro. Treniramo dobro, što je najbitnije, tako da sve u svemu jedna pozitivna atmosfera i mislim da spremni dočekujemo ono možda i najbitnije ove sezone. Kada si spomenuo treninge, obzirom na ove pauze, da li su to sad oni ratnički duškovi treninzi o kojima se priča u javnosti? Pa, mislim da nisu sad nešto preterano ratnički, ali sigurno da se radi na dosta visokom nivou. Ali ne zato što Duško nas tera, nego jednostavno mi to želimo. Mislim da imamo najbolji mogući posao na svetu i na nama je da dođemo ovde sat i po dva sata da damo maksimum, jer samo na taj način možemo da napredujemo. I to je jedini, da kažemo, put do cilja koji smo postavili pred sebe, a to su titule u ABA ligi i u KLS-a. Koliko je teško ostati, da kažemo, u nekoj takmičarskoj formi, obzirom na pauzu, dok čekate finale ABA, na to mislim? Pa dobro, s obzirom da smo u ovoj situaciji bili u polufinalu ABA lige protiv Budućnosti, gde smo imali veliki razmak između utakmica, nije delovalo kao da mnogo utiče na nas. Mislim da smo igrali možda i najbolju košarku ove sezone. Tako da, šta znam, mislim da ovi silni treninzi nekako utiču na nas da jedva čekamo utakmicu i onda kada dođe utakmica, ono, bukvalno se razletimo po terenu i protiv ne znam šta ga je snašlo. Tako da, vidjet ćemo. Naravno će biti različito u finalu, to jest u finalima koje nas očekuju, ali mislim da nije neki preveliki problem za nas. Koga priželjkuješ u finalu? Partizan. Za tebe važi ona čuvena Zvezdino dete. Koliko realno to nosi neko teško breme sa sobom, obzirom da srpsko sportsko društvo, kada ne ide, vrlo lako opljuje, a kada ide, svi su nekako uz vas? Pa jeste, ja sam to osetio na svojoj koži kad sam bio baš klinac, kada sam kao junior prelazio iz juniorskog u seniorski staž. Moje prve seniorske korake sam napravio u Crnoj Zvezdi i ekipi tada nije išlo najbolje, celom klubu nije išlo najbolje u tom periodu. I nekako sam otišao iz kluba sa na neki način nedovršenim poslom. Kada sam se vraćao u Zvezdu, ja sam jako dobro znao šta da očekujem, jako sam dobro znao kako može da bude, da je to jednostavno farsa dve oštrice. Skočila mu mačka na glavu. Pretpostavio sam. Marsa dve oštrice, ali jednostavno, eto, ta neka ljubav i neka želja da nadomestim i nadoknadim što sam propustio, bila je jača od svega. Da li je taj sada već čuveni šut u areni u prvom evroligaškom duelu protiv Partizana tvoj najbitniji šut u karijeri? Jel to može da se kaže tako? Pa sigurno da je jedan od najbitnijih. Od najlepših je sigurno, ali sad da smo možda, kako se zove, da je taj šut odlučivao, ne znam, top 8 ili Final 4 ili neku titulu, njegov značaj bi bio sigurno veliki. Ne želim uopšte da umanjujem taj šut, to je bio istorijski prvi derbi u Euroligi pred 20.000 protivničkih navijača. Sigurno da će ući u istoriju, ali za mene lično, očekujem možda još neki bitni. Šta je značio onaj pogled nakon tog šuta? Nekako si se zaledio, kao da si gledao jednu tačku. Pa dobro, u tom trenutku svašta čovjeku prođe kroz glavu. Ja sam bio jako, jako umoran. Ja ne znam da li se sećate, ali sam bio na kolenima kad je Luka probijao. I bio sam na kolenima, pokušavao sam da dođem do daha. I onda niti sam imao snage da se radujem, niti sam želeo da eto, na neki način negativno utičem na atmosferu. Mislim da je onaj pogled dovoljno rekao.
Okrenuo sam se ka svojim saigračima, video koliko to njima znači I meni je to bilo sasvim dovoljno. Da. Susretali ste se čak 5 puta ove sezone. Ako možemo u najkraćim mogućim crtama da kažemo šta može da odluči pobednika ABA lige. Jako je teško skoncentrisati se s Argentincima ovde u hali. Da ih izbacimo. Mogli bi da ih izbacimo, da. Šta si mi pitao, molim se ponovi. Da si sve okej. Okay. Susretali ste se s najvećim rivalom 5 puta ove sezone. Očigledno je da se poznajete. Šta misliš da je, nijanse su u pitanju, šta misliš da može da prevagne u borbi za ABA ligu? Ko je to derbi koji može da prevagne? Da, sad nisam nešto puno razmišljao o tome. Ali siguran sam da onaj koji hladnije glave bude ulazio u te utakmice, da će imati sigurno prednost. Svi znamo da je Partizan imao jako težak period iza sebe, gde su bukvalno ostali na korak do Final Fora I da ih je to malo psihički ispraznilo. Ali sam isto tako siguran da je ovaj ranjeni lav najopasniji lav I sigurno da ovaj neće biti lako protiv njih, ali eto, ako budemo ulazili hladne glave u te utakmice sa jasnom željom, sa jasnim ciljem, mislim da imamo jako lepe šanse. Kada smo već kod Euro lige I kad pričamo o tome, eto, možda ne bi bilo loše da se približi košarkaškoj javnosti, onako iz tvog ugla, kako je to izgledalo kada je došao Campazzo? Bilo je svakakvih I tabloidnih naslova I ovakvih I onakvih I da se urušila hemija I ta zabrana je nakon toga došla onako neplanirano. Kako je zaista izgledalo to u slučajnici? Pa iskreno, kada se pojavila prva informacija da Faku možda dođe kod nas, ja sam onda pitao Luku jer znam da je on, kako se zove, u kontaktu sa njim jer su dugogodišnji prijatelji I saigrač iz reprezentacije. I u prvom trenutku I on mi je rekao da to nije realno da se čuo sa njim, ali da je još daleko od bilo kakve priče I tako dalje. I onda sam se ja na neki način ne ohladio, ali jednostavno nisam puno obraćao pažnju na to. I onda jedan dan je Luka došao na trening I rekao mi je kao ovo se zagreva, može se desiti da dođe Faku. I posle toga sam, kako se zove, na svaki mogući način pokušavao od ljudi iz kluba da izvučem neke informacije. Jer, drago mi je bilo I zaista sam želeo što pre da nam se priključi, jer sam smatrao da sa njim smo Final Four ekipa. U tom trenutku smo zaista dobro igrali I kada bismo dodali te njegove kvalitete koje on posjeduje, mislim da bismo bili Final Four ekipa. I onda svi znamo šta se izdešavalo nakon njegovog potpisa, ta zabrana koja je uticala na neki način nas, ali eto, svi smo prihvatili to na da kažemo, dobar način, bili smo strpljivi, pre svega on je bio strpljiv, ja mogu samo da zamislim kako je njemu bilo, tako da, čudna situacija, ali eto, to je sve iza nas, nažalost nismo uspeli da se dokopamo tog cilja koji je bio top 8, Ali dobro, jedno veliko I lepo iskustvo I jedna velika privilegija igrati sa igračem kao što je on I sa Lukom isto. Ja uvijek njih stavljam na isto mesto jer Luka je tu od početka I neko ko je meni puno pomogao da pronađem pravu formu I jako se dobro razumijem na terenu. Da pređu malo na fudbal, veliki si navijač Juve, a odakle datira ta ljubav? Pa od malena baš sam uvek to ponavljao da ta ljubav prema Juventusu ne datira od kad je Cristiano, na primjer, došao, kad je, da kažemo, klub. Tad se smanjilo. Da. Pa nije se smanjilo, ali mnogo pre toga sam ja Juventino. Moj otac je trenirao, to jest igrao rukomet profesionalno u Italiji I sad, ne znam, možda sam imao 7-8 godina kada sam prvi put dobio poster Del Piera. I to je bio trenutak kada sam se zainteresovao za taj klub. Otišao na par utakmica I tada I sada kada sam igrao u Milanu, tako da baš dugo traje. Da li ti Del Piero I omiljen igraš? Jeste, sigurno. Postoji taj neki viralan klip gde ti igrači Juve-a čestitaju rođendan I ti se onako raduješ pod navodnicima ko malo dete. Možda mi kažeš nešto više o tome? Je li žena kriva? Pa jeste, Mina je to sve organizovala I stvarno me iznenadilo. Mene je jako teško iznenaditi I to mi je možda I najdrži poklon, možda I draži od bilo koje materijalne stvari koje sam dobio u životu jer se zaista potrudila I nisam očekivao takvu vrstu poklona. I dan danas čuvam taj klip u telefonu I onako s vremena na vreme ga pogledam. Tako da, osjećaš memoriju. Jako lepo.
Rano je, ali ne možemo da ne spomenemo reprezentaciju, sledi to svetsko prvenstvo i to. Da li se već šuška o nekim očekivanjima, da li se čujete među vama i to? Pa sigurno da se čujemo ovako među nama. Baš sam pre neki dan i bio na ručku sa Bogdanom, on se vratio iz Amerike. Malo smo pričali o svemu, pa i o reprezentaciji. Uglavnom je priča da eto, želimo da završimo sezone, da se fokusiramo na ovaj kraj sezone, jer će bukvalno svaki milimetar i svaki, kako se zove, trenutak mog razmišljenja biti usmeren ka tome. I onda ćemo, naravno, u razgovoru i sa selektorom i sa svima s kojima treba da razgovaram, da doneti odluku i razmišljati o reprezentaciji. Da li pratiš i oko NBA-u? Naravno. Čak sam se i, to jest nisam se budio, ostao sam budan par utakmica ove serije protiv Lakersa. I ono, zaista mu šaljamo svu snagu ovog sveta da osvoji taj prsten, jer mislim da ovu sezonu kako je odigrao da je potpuno zaslužio. Ispratio sam ono što vidim na mrežama i to je da ti je Đoković onako, ne mogu kažem uzor, ali da jako pratiš i poštuješ i ceniš njegove stavove. Da li si poznaješ sa Novakom i da li si nekad imao prilike da pokušaš dublje s njim o tome? Nole je svima nama uzor, ja mislim. Zaista imati takvog čoveka koji reprezentuje tvoju zemlju na način na koji je reprezentuje, sa stavovima koje ima, mislim da je to jedan ogroman plus za sve nas i da jednostavno treba da ga čuvamo kako znamo i umemo. Imam tu čast i da ga poznajem. Upoznali smo se u Riju na olimpijskim igrama 2016. i dan danas se sretnemo, pošto dosta često idem kod njega u centar na 25. maju na oporavak, pa se tamo sretnemo, ponekad se čujemo preko Instagrama, ali jedna velika, velika privilegija i kao što sam rekao, treba da ga čuvamo i da ga dižemo u nebesa koliko god možemo, jer je to, ja mislim, pravi čovek sa pravim vrednostima. Jel možda se veže za neku stvar da kažeš, evo, ovo sam naučio od njega, nešto na što ti je ostalo u sećanju, neki eto kratak razgovor i to? Da, pa jednostavno, od njega ja mislim da može da se uči svaki put kada kaže nešto na TV-u ili nekoj izjavi, jer zaista ima šta da kaže i zaista je prepametan. Tako da ne mogu sad da izdvojim jednu stvar, ali eto, jednostavno čovek... Vanvremenski. Vanvremenski čovek sa pravim stavovima, sa pravim vrednostima. Mislim da ne može bolje. Jasno. Reci mi, da li je teži zadatak u Srbiji ili napolju nositi se sa tom nekom sportskom slavom i to? Opet mu pala mačka. Da li je teže nositi se ovdje ili... Mislim, i Grci su fanatici, ne znam koliki su Italijani. Pa jeste. Uglavnom je to izraženo u Grčkoj i u Srbiji. U Španiji onako, na nekom manjem nivou, ali Grci i Srbi su zaista ludi za košarkom. I to sam osetio najbolje kad sam igrao za Panathinaikos i sada za Crvenu zvezdu. Ali dobro, mislim da oni to pokazuju i sa navijanjem i sa atmosferom koju prave na utakmicama. Tako da, sigurno da su Srbi i Grci na nekom istom nivou, što se kaže. Da, jasno. Ako bih te sada pitao, ko je Nemanja Nedović? Da li bi odgovor bio isti danas kao i pre 15 godina, recimo? Pa dobro, mislim da sa stavovima, sa nekim vrednostima, da. Mislim da sam vaspitan na način da jednostavno imam iste vrednosti kroz ceo život. Sad, na profesionalnom nivou, naravno, mislim da svi napredujemo iz godine u godinu sa iskustvom. Tako da u tom segmentu se možda razlikujem, ali što se tiče nekog razmišljanja i nekih vrednosti, pre svega porodičnih vrednosti, mislim da sam ista osoba. Poruka za navijače pred kraj sezone? Pa oni to znaju najbolje. Mislim da oni znaju koliko nam znače i da svaki čovek koji bude došao u Pionir može da nam da dodatnu energiju za jako, jako bitnu sezonu za klub. Hvala ti puno na odgovoru. Hvala tebi.